moje upoznavanje sa čovekom Vickom je verovatno najneobičnije upoznavanje sa nekim čovekom u mom životu. Naime, zapravo sam ja njega prvi put video na ekranu i kako se zove, on je bio go i zapravo sam prvo video njegov polni organ, a tek kasnije sam video njegovo lice. Znači, prvo što sam video, eto, i zaista je bilo, on je naime na Facebooku stavio svoju nagu fotografiju provokativnu, verovatno je bio pijan ili ne znam putem čega, i tada mi je Sanja Stepanović pokazala tu sliku i rekla, vidi ovo. Ja sam pogledao, šta je to? Rekao, ovo mi liči na Gigi Allena, to neki ludak. Onda je rekao, to je moj Facebook prijatelj. Rekao, ti se ne bojiš da imaš takve Facebook prijatelje? Šta ako ti bane jednog dana na gajbu? Ma ne, on je dobar, on je fini, on je osetljiv, samo je jako nesrećan i sad se napija, inače jako je dobar i fini i osetljiv. I tu sam ja bio krajnje zbunjen. Ko je taj čovjek? Da li je strašan, da li je divan, da li je... Ali bilo je šokantno, kaže, moje upoznavanje sa njim. Ali ja sam u narednih 15 meseci, nisam znao da će taj rok biti tako kratak, pratio njegov rad i delovanje opet preko zloglasnog Facebooka. Naime, tu je on pisao u izmenjenim stanjima svesti gomile neobičnih statusa, stavljao svoje neobične fotografije i u jednom trenutku, to je bilo, ja mislim da je to bilo proleće 2013. Ja sam rešio da počnem da pravim strip o njemu. I onda smo Sanja i ja radili prvu epizodu, a ja sam ostalih 10 radio sam. I u tom stripu su se pojavljivale njegove fotografije, njegove misli, to je bio strip posvećen njegovom liku i delu. E sad, šta je neobično? Ja sam vrlo ambiciozno zamislio taj strip jer sam bio fasciniran, naravno, čovekom Vickom, to je njegovo Facebook ime bilo, tako se zove i u stripu. Bio sam fasciniran njim i rešio sam da strip bude grandiozan, da bude velikog obima i da zahvati mnoge stvari iz pop kulture, devijacije, stvarnosti i svega, ali negde oko 100 slike koje sam napravio, bio sam se zamorio i rešio da strip završi. I to je bilo u proleće 2014. I u zadnje, tada, ono što sam mislio da će biti zadnja epizoda, na 5. epizodi zadnjoj, u jednoj slici se kaže, čovjeka Vicka više nema, nikada se više neće vratiti, nestao je, tužna je njegova nastamba, koja sam ja nazvao paklena jazbina. I na neki način to je bilo, znači april 2014. A u početkom jula 2014. su javili da je preminuo čovjek Vicko, da su ga našli u parku u Novom Sadu. Kako se zove, ispalo je da je taj strip predvideo ono što će se desiti 3 meseca pre, ja sam ga čak stavio na Facebook bio, i tada kada se to desilo bio sam naravno potresen, zbunjen, ne znam, jednostavno počeo sam ponovo da čitam sve ono što sam bio nacrtao i njegove statuse i shvatio sam, pa zar je to sve bilo ozbiljno, jer čovjek Vicko je u suštini bio neverovatan humorista, nešto neviđeno, čovjek sa neverovatnim smislom za humor. I meni on delovao kao najživlji čovjek kojeg sam ja sreo ikada, a onda čuješ da je iznenada umro. Samo 15 meseci od kad sam prvi put čuo za njega. I onda sam rešio da strip ipak nastavim i onda sam napravio epizodu Rakija povezuje ljude. I tu sam se osvrnuo na taj tragični događaj njegove smrti, a onda kasnije je to počelo on je opet se nekako pojavio živ. Ja sam onda počeo da prikupljam sve što sam mogao, informacije o njemu, bilo šta što je on nikada napisao, fotografije, i rešio da nastavim sa tim stripom. I tako da njegova posthumna slava i značaj raste i na neki način ja smatram to kao da mi je nekako ostavljeno testamentarno da se ja bavim njim. Jednostavno, šta da kažem, čovjek me toliko fascinirao, toliko impresionirao, zabavio, potresao, uzbudio, začudio. Ja ga smatram najživljim čovjekom, možda najživljim čovjekom kojeg sam ikada sreo u životu. I onda jednom čuješ da taj čovjek mrtav.
zanimljiva stvar se desila isto kada sam postavio prvi deo stripa o njemu na Facebook, da je neko njemu dojavio, mi tad još nismo bili ni prijatelji, i neko njemu dojavio da se to izgleda desilo i, kako se zove, on je reagovao tako što je obrisao sve svoje prijatelje, sve, bio je, ne znam, opet neku ekstremnu reakciju je imao, i jer je mislio, verovatno da ga je neko ismejavao, nije shvatio da ja, recimo, da ja imam duboko poštovanje za njegov lik i delo i sve, a da je on, kako se zove, to shvatio ne znam kako, ali kasnije je on ipak ponovo nas je zvao sve za prijatelje, smirio se i shvatio je da je, zapravo šta se desilo njemu? Kad sam ja stavio strip, on je dobio, to je on kasnije rekao, oko 30 zahteva za prijateljstvo novih. Potpuno je bio šokiran. Većinom su to bile neke devojke, on je bio, mislim, on čovjek tako usamljen i šta je sad to odjednom? On je mislio da mu se svi smeju. Mislim, nije shvatio koliko vredi to što on radi, ali sam ja kasnije objasnio koliko ga poštujem i koliko je to meni fascinantno što on priča. I onda on zaista kasnije, evo, to se može vidjeti na Facebooku, ima puno njegovih lajkova na tom stripu o njemu ili komentara koji veoma pozitivnih. Znači da je on negde vrlo dobro prihvatio taj kako se zove, strip, ali kažem, prvo bitna reakcija je bio je zbunjen i nije bio baš sasvim srećan sa onim što je video. A druga stvar je bila, kada sam stavio strip, samo me zamolio ako mogu da promenim, umesto Čovek Vicko da bude, recimo, Stevan Vicko, pseudonim. Rekao je, pošto on ima učenike, drži časove iz matematike, od toga se izdržava i svega, i učenici njega vole i on njih, i sad on ne bi voleo da učenici vide kako Čovek Vicko, kako govori, recimo, ajde da delimo dop i takve stvari, mislim, te njegove pijane statuse, gde se mogu sve i svašta da vidiš, i onda sam ja njega ispoštovao i on sam stavio Stevan Vicko, pa onda negde Čovek Stevan Vicko, pa na kraju Čovek Stevan Vicko Fassbinder. Ispade čitava zbrka i galimatija oko tih njegovih imena, ali u principu je on generalno ima jako pozitivan stav. Ali se čudio zašto smo mi njega našli interesantnim da ga stavimo u strip. Nije shvatio koliko je interesantan, ali smo to mi srećom shvatili. Uspele su slike. Šta radiš? Pa gledam slike, bre, jebate. A? Šta da? Znači, jedino veče kada smo ga sreli, zaista, uživo, to je bilo na Novosadskom strip vikendu, i meni je baš bilo, baš sam se pitao kakav će biti susret s njim, i on je meni bio isto fascinantan, užasno, i bio sam uzbuđen kao da ću da sretnem, ne znam, Gigi Allena lično, ili već njegov kult toliko narastao i u mojoj glavi i ne znam, i kad sam ga video, on je došao i to je bio jedan tako prijatan, mek, topao čovek. Inače, on je priznao da mora užasno puno da popije, ne znam, da bi on mogao kao da razgovara sa Sanjom i sa mnom, jer on isto misli da smo mi neke velike face, on je nas isto idolizovao kao mi njega. Onda smo tako prilično posle popili još i rakije zajedno, i onda on bio zaista se otkinuo, on bio skroz, i onda je išao od čoveka do čoveka, pričao sa svima, haos pravio, i na kraju je otišao gde je bio koncert ove multietničke atrakcije, počeo malo da igra oko bine, malo im je pomagao u svirci, lupo činelu, i onda je malo počeo da skida gaće, da pokazuje prednji deo, zadnji deo, sve to tako, malo je plesao onako, i tako da je imao zaista show. On je inače kasnije rekao da se ničega nije sećao, apsolutno. Znači, apsolutno, ja ne znam šta on sve konzumirao i šta mu se dešavalo pre nego što je došao, ali on kaže da se ne seća ničega, on je bio vrlo iskren čovjek, ako on to kaže, onda tu nema sumnje.
onda smo mi njega pokušali da ubacimo u taksi, da ga odvezu u Kać. Baš je bio ono razbijen, sedao je na podu ispred fabrike i kad je taksi vidio da ovaj ne može da stoji, nije teo da ga vozi. I onda je došla neka policija i pitala kao, ej, kaže, da ga vozimo kao, da ga vozimo na ono, na ispiranje, ili znaš, ili da odspava u stanici. Mi je rekao, ne, mi smo s njim. I onda na kraju ipak je se nekako pribrao i kasnije otišao. Ali bilo je zaista ono, eto, kažem, to je jedino veče kada sam i ja njega zaista video, uživo. Mislim, kontaktirali smo i pričali smo i preko Facebooka i to, ali to je bilo tako jako neobično veče. Na neki način nije razočarao. Bio je stvarno poseban, skroz, u svakom smislu. Ali kažem, ja sam im ucek da to je jedno fino, dobro, osetljivo, ekstremno osetljivo i ekstremno nesretno biće ljudsko. tako, jedan dobar i topao čovjek, a ne neki monstrum, neki, ne znam ni da li je Gigi Allen bio monstrum, ali on možda najviše liči na Gigi Allen kad vidiš te snimke i kad vidiš fotografije i video sa tog njegovog nastupa u Novom Sadu, misliš ovo je neki Gigi Allen. Ja kažem, taj Gigi Allen je bio jedno divno i nesretno ljudsko biće i uvek će mi biti žao zato što je umro tako. A ja mislim da on nije umro slučajno, da on zapravo digao ruku na sebe.
nažalost. To je moja samo lična, nigde to nije rečeno, ali ja mislim da je on na kraju, da ga njegova preosetljivost i duševna patnja na kraju koštala, a možda je sretniji sad tamo gde jeste. Možda je 4. juli njegov najsretniji dan kada je otišao odavde. On je puno govorio o smrti i nije se plašio smrti uopšte. I možda je sretniji, možda nas sa nekom radošću gleda. Ja kao da osjećam nešto sad, kao da osjećam dužnost da govorim o njemu, jer mislim da je strahovito puno vredeo i da je strašno bitan čovjek. I mislim da je umro. To sam rekao baš u razgovoru s Denko Franjiću koji je objavio tu knjigu, već 2 knjige sa stripovima o njemu. Rekao sam, mislim da je umro veliki umetnik našeg doba. Mislim da je on, koristeći Facebook, uz pomoć reči, slike, delovanja njegovog spojenog i te njegove intenzivne iskrenosti i emotivnosti, da je izrekao takve stvari da je bio i pesnik, i filozof, i neverovatan satiričar, i autoironičar, i performer. Kad se slika sa tatinim pištoljem, stavi pištolj ovako, pravi pištolj naravno, ne znam da li ima metak unutra, stavi ga ovde i kaže ovako, stavi tu fotku na Facebook i svi kažu, Vicko, šta ti je, nemoj da se žališ, šta je, si u depresiji, on kaže, razočarali ste me svi. Kao svi ste primetili pištolj, a niko nije primetio moj novi okvir od naočara. To je bio Vicko. Jedan i neponovljiv. Ja mislim da će se njegov život nastaviti kroz tu neku alternativnu umetnost u mom stripu i mislim da će njegov značaj da raste. I mislim da će se jednog dana, kada bude neko drugo, možda mirnije vreme, srećnije ovde, socijalno, ekonomski, u svakom smislu, da će jednog dana u nekoj žabokrečini, koja ćemo postati, nadam se, neka mediokritetska evropska žabokrečina, jednog dana će ljudi sa čuđenjem čitati da je postojao takav čovjek koji je toliko bio van klišeja i koji je živeo toliko intenzivno i da će se pitati šta bi sad Vicko rekao? Nama je dosadno, imamo sve, ne znamo šta da radimo od sebe. Onda da vidimo šta li bi sad Vicko rekao na ovakvo doba. I tako, mislim da će on biti da će imati posebno mesto u istoriji naše alternativne umetnosti i scene.